pre nekoliko, sada već možemo reći, i decenija. Mnogi su širom Srbije izvor egzistencije potražili u proizvodnji šampinjona. Kogod je imao neki podrum, slobodan prostor koji je mogao da posluži za tu svrhu, uplovio je u novu poslovnu avanturu. Nažalost, mnogi od njih su vrlo brzo i napuštali tu proizvodnju, jer su shvatili da posla ima mnogo, a zarade i ne baš. Jedan od onih koji već 30 godina ne odustaje od te proizvodnje je naš današnji domaćin, gospodin Željko Vasić iz Ugrinovaca, koga smo odmah upitali kako je bilo nekada, a kako je sada baviti se uzgojem šampinjona. Pre 30 godina mnogo više zarade je bilo, a sad je linija vrlo tanka između zarade i da se ne zaradi ništa. Pre 30 godina mi smo 70 džakova napravili centralno grejanje u kući, a sad ne možemo ni da ga održavamo sa ovim što imamo. E, to je to. To je to otprilike razlika. Znači, sve je poskupilo, sve je skočilo, a šampinjoni slabo. Slabo, cena tu uglavnom stoji. Tako da mi tu, kažem vam, vrlo tanka linija da se zaradi ili da se ne zaradi ništa. Sva sreća pa je kompost malo bolji sada, pa nas košta 3 kile, moramo da uberemo po džaku da bismo bili na nuli. A uberemo tu 4 do 5 kila. Ako ne uberemo ni toliko, onda smo džabe radili 2 meseca. U proizvodnji šampinjona su očigledno ostali oni najuporniji. Troškovi proizvodnje su sve skuplji, a i više se ne radi kao nekada, u bilo kakvim pomoćnim prostorijama. Pa mi smo imali tada podrumčić, jedan mali od 70 džakova i tu smo trebali da radimo, međutim više se ne rade podrumčići, zato što tu ne može da se teško se izvuče vlaga, teško se izvuče ugljen dioksid, znači rade se površinske zgrade, plastenici, gde je sve opremljeno, inače ne može da se izvuče ni taj kvalitet, ni ta količina. U prostorijama koje nisu adekvatne, znači mora da bude, da odlazi ugljen dioksid, da dolazi svež vazduh, da vlaga bude određena, znači ne prevelika, ne premala, nego zna se koliko, od 80 do 90% za šampinjone. I kada se sve to ispoštuje, dobra zarada nije sigurna. Zato ne čudi što mnogi glavom bez obzira pobegnu, naročito ako nisu spremni na mnogo teškog rada. Moji drugari koji su hteli da uđu u taj posao, pa su me pitali da je težak, kad sam rekao da je težak, oni su mi rekli, ok, već si nam pomogao, nećemo to da radimo. Treba uneti ovde 500 puta 10 tona komposta, pa treba uneti 2 tone zemlje, pa te zemlju pokriti po ovom svemu, pa branje, to je danima branje i noć i dan, pa prodaja i na kraju izbacivanje svega toga, čišćenje, ni malo jednostavno posao. Ni malo lak, ni malo jednostavan, ali radnika sve manje, svako zainteresovan da to rade, teško da ćete naći. Tako da, to je u tome težina. Sada kada je naš domaćin pomenuo radnu snagu, definitivno jedno od najbolnijih tema domaće poljoprivrede poslednjih godina, upitali smo kako se on snalazi i ko njemu pomaže u trenutnoj proizvodnji sa 5000 džakova. Meni moja žena i svastika rade tamo i ima još par radnica koje su izuzetno sposobne. Koje kad beru, to je da se čudiš kako se to radi. Kako se, je to jedino takve radnice mogu da rade. Ne vredi ona što gleda, te hoću ovu, hoću ovu. Moja, mislim, od toga nema ništa, idi žena kući, nema se ništa bez veze. Znači, mora bude vrlo sposoban radnik. Inače, ako nije vrlo sposoban i vrlo i hoće to da radi, onda to ne vredi. Mislim, bilo je tu ljudi mnogo, ali retko ko da ostane. Da vredi stvarno i da može da ostane da radi to. Kada je naša novinarska ekipa stigla, bio je u toku 3. talas. Te upita smo gospodina Željka da li uvek beru sve. Ako beremo prva 2 jaka, onda ima dosta bolesti na kompostu, onda se to izbacuje odmah. Ne čeka se 3. M, ima bolesti, ne isplati se, malo se ubere. A ako nema dovoljno u prva 2, onda sačekamo i 3, nema ni previše bolesti, sačekamo i 3 da bi se izvukli koliko toliko. I ako uberemo pola kile po džaku, ovdje ima 500 džakova, znači 250 kila, pa nije ni to za bacanje. Apsolutno se slažemo, posebno kada se uzme u obzir činjenica da sve stalno poskupljuje. Struja, gorivo, sav materijal, a šampinjoni po starom dobrom ili ti lošem običaju ostaju na istom. Od 200 do 300 dinara zavisi, 300 dinara na malo, 200 dinara na veliko i to je to. Ta cena se baš i ne menja nešto.
baš se ne menja nešto, vrlo teško se menja i kad se menja vrlo teško jer mnogi guraju šampinjone, pokušavaju da rade i onda dolazi od toga do zagušenja, pogotovo u nekim periodima kad to, recimo sad je period kad ne ide pečurka uopšte, čeka se post od decembra pa će da krene, onda će da ide nenormalno, onda će da ide dobro, bit će dobra i cena, bit će dobro sve, a sada su svi ubacili zato što koriste vremenske uslove, znači ne moraju da greju, ne moraju da hlade, ne moraju ništa. Znači, manje troškovi, a proizvodnja šampinjona. E, to je to. Jedna prednost koju ima u odnosu na mnoge kolege je blizina velikog beogradskog tržišta. Pomaže li mu to? Donosi tržište. Možda se proda sve, bez problema. Ja sarađujem sa celom Srbijom i znam to i pomažem ljudima i radim sa ljudima i ljudi koji ne mogu da prodaju zovu me i prodajemo nekako i ovde prodajemo, idemo dalje, distribuiramo, sarađujemo svi između sebe. To je očigledno jedini način funkcionisanja, da se međusobno ispomažu. A naš sagovornik nam reče dok smo obilazili objekat da njegova porodica zarađuje za kućni budžet samo 30% od same proizvodnje šampinjona, a 70% od prodaje kojom se bavi. Obeshrabrujuć podatak. Zato ga upitasmo šta će biti onda sa domaćom proizvodnjom šampinjona. Ne znam što da kažem, stvarno, počeli su da uvoze pečurku iz Poljske, iz, ne znam, tako da ja stvarno ne znam, mislim, i kad pokuša cena da se digne, oni uvezu pečurku i to ne može da se digne i onda to staje. Znači, ako će da nastave da uvoze, onda je budućnost u tome da uvozimo iz Poljske pa da prodajemo ovde, eto, to je budućnost. A pa za nas da trgujemo samo odavde tamo, eto, to je budućnost. A ako ćemo da proizvodimo, onda stvarno ne može, onda ne možemo mi da plaćamo toliko kompost, toliko sve i da ima mađarski kompost koji je mnogo kvalitetniji nego naš. Mi ne možemo da ga kupimo zato što je mnogo skup. Kad bi ja uzeo mađarski kompost i poljsku zemlju i stavio ovde, pa ja bi morao da berem 8 kila da bi mi se isplatilo, da bi bio na nuli po ovim cenama pečuraka. Ne može. A oni na kraju uvezu i pečurke iz Poljske. Pa mislim, nema šta. Jasno je da su domaći proizvođači na ozbiljnim mukama. Nadamo se da će uskoro biti malo povoljniji tržišni uslovi za poslovanje, jer ovako ne sluti na dobro. A našem domaćinu želimo da nastavi da bude istrajan, da se bori protiv vetrenjača i sigurni smo da će se kad tad isplatiti.